kad sam položio šest zadataka, svih šest zadataka sam morao da odradio sam to tačno i on mi dao sedmicu. Ja sam htio da poništim ispit. Vrlo, vrlo čudna priča i onda onaj koordinator mi je rekao daj bre izlazi napolje, ono u fazonu nemoj, šta radiš ti od svog života. Ljubovane, petak u 21.